90 BPM, Scarface, Кориберi, очи уморне от сранја што сам прошао и вито, зато ми е поглед празен. Борба за живот, три круга око пакла, са много последица, вратио се назад. Тешко дишем, тешко спавам, тешка душа, тешко праштам, у глави два су гласа, то сам ја Ѓорѓе на квадрат. Измеѓу две ватре линија је танка, летиш или падаш, гризеш или се надаш, светиш или прашташ, живот није бајка. Горим ко баклја, ключам као казан, у мојим редовима сами борци, дали схваташ? Амер се враќа на велика врата, упад ко утрою, јазбина је Спарта, у руци четири аса и покажи поштовање, Вука волим као брата, заедно до краја. Камбек, враќају се отписани, не играј се с нама репа, јер би ќете попишани. Камбек, враќају се отписани, мислили су да смо мртви ако су се зајебали. Камбек, враќају се отписани, не играј се с нама репа, јер би ќете попишани. Камбек, враќају се отписани, мислили сте да смо мртви ако сте се зајебали. Камбек, ногом отварамо врата, упадам по FBI, скачите са седмог спрата, матра гори као ватра, Ѓорѓе волим као брата. Духови се уплаше кад играмо се мрака, ми смо играли се рата, а ви са аутичима, наш стил јесте болестан, ал ваш је аутистичан. Много тврђа, реалност него лирика, за ово немаш стомак, сте ја од фронт провинција. Welcome to street, овде сте јагње за кланје, овде свако преиспитује своје постојање. Немаш право гласа када покажемо знање, мало ко нам даје љуб. Бавали свако поштовање, ово е гостовање, али заправо код куће сам. Први пут у животу можда оствари се сан, мисли се боре, ал веруј ми да искрен сам, у репу сам фигура, одавно исклесан.